I pozdrav svima ljudi, danas radimo prvi klip na mom kanalu. Odmah da vam kažem, ovo mi je drug Miša, znači evo poslao mi je battle. I znači dok igramo battle ja ću vam sve objasniti, šta će se raditi na ovom kanalu, šta će svega biti i tako. Sada u planu nam je da snimamo trenutno samo Clash. Sada, možda posle počnemo da snimamo nešto na kompu, ko zna, možda čak i vlogove, ne znam šta više. Inače, ja sam Dušan, živimo, nebitno, živimo u Boru, to nećemo da krijemo. I ništa, nadam se da će vam se svidjeti ono što radimo i meni jebeno baganet. Znači, ajde, sad ćemo ga pustimo. Inače, počeo sam da snimam jer je Clash uveo ovo novo kao da ne morate da imate programe da biste snimali, već samo da snimate. Sad sam nešto gledao da vidim da li mi se čuje audio. Nadam se da mi se čuje. Ajde, Mišo. Ima log, ok. On je inače stvarno pre neki dan u free chest dobio log. Inače, mi smo obojica Arena 9 i sada danas mi se desilo nešto neverovatno. Vi nećete da verujete. To ću vam reći posle ovog betla. Samo čekam da me Miša 3 kranuje. Ajde. Please. Gle, ne mogu da stavim. Ajde. Ups. Good luck. Thanks. Ajde, valjda će da zna da hoće. Inače, mi smo mislili da dok pričamo snimamo ovo, ali izgleda da je to iz nekog razloga nemoguće, jer posle kao ne mogu da pogledam sadržaj, ne mogu da vidim ono što sam snimio. I to je mnogo fucking glupo. Mi ćemo ovo da bacimo iz golemčića, čisto iz jebancije. Evo, bacimo 3 musketara. A ne. Šta vovčeš više? Evo ti još jedan lightning jer vovuješ. Evo, znači, danas otvaram ja clan chest 8 od 10. I tu je bio i magical chest. Znači, ljudi, desilo se nešto neverovatno. Otvaram clan chest. Predzadnja karta bilo je 2 rage-a. Samo da mu kažem. Nemam pojma što ovo znači. Evo, stigla je poruka na Viber od Miloša. Znači, desilo se nešto nevjerojatno. Dve zadnje, odnosno predzadnja karta, bilo je fucking 2 rage-a. I onda, slušajte me sad dobro. Dobio lano i mislio sam, sad će da bude common ili rare. Nema šanse da se dobije leđi. Ali, brate, bam! Graveyard. Inače, to je moja druga karta. Druga legendarna karta. Prva je Lava Hound, koga sam inače dobio u super magical chestu. Da. I to je još u Areni 9. Do Arene 9 nisam imao ni jednu legi. Što je stvarno... I evo, pozdrav za sve njih. Pogotovo za Mišu. Evo i za veliki pozdrav za Rajka, za Filipa, za Urketa, vrate, kralje, za Vladu, za Avrama, za Teodoru. Ako si snimao. Evo, za Tijanu,
Evo, Stevo, ajde što da ne, za Edina, za sve pozdrav. Inače, pozdrav za ceo klan, evo. Evo, napišemo, snima se. Mišo Ladi. Znači, ajde sad vidimo info. Pozdrav za Mata 053. Čekaj, Mišo. Gle ga dečko smara. Znači, to bi bilo, inače, to ništa drugo nisam htjela da vam kažem. Evo, pozdrav za Deki 7, za Dženada, za Duško Killer, za Miša Lord, znači, Osarni, evo, pozdrav za cijeli klan. Inače, ja imam 2816 trofeja. I, evo, pozdrav ovdje Mangea, Lepi i Deki opet. Znači, to bi bilo to. Ovako klipove ću izbacivati redovno na kanalu. Inače, ovo neću samo ja da izbacujem klipove, nego i Miloš. Znači da, ako želite i on da snima, pošto on ima malu verziju na telefonu, 4.1 valjda, vi mu predložite u ovom klipu u komentarima ili na Facebook stranici, na Instagramu, ostavit ću sve u opisu, predložite neki dobar program za snimanje da bi i on mogao da snima. I ništa, to je uglavnom to. Evo, ajde za zadnju, pošto me toliko smara, idemo jedan battle protiv njega. Evo ga, Exi. Jedna od mojih omiljenih karti, iako ga ne koristim u deku, čak mi je level 3. Jer sam danas dobio Graveyard i on mi je, Miloš mi je napravio odličan dek sa ovim Graveyardom. Ne znam da li je gledao na YouTube-u, ne znam šta je radio, ali mi je napravio dobar dek. I sada, kao završnicu, igrat ćemo ovaj battle. On će se sad verovatno da baci ispred lavu. Pogađam. Imam Inferno Dragona. Da li da ga bacim? Ajde, jel će ovaj doništi? Hoće. Bravo. To se tako radi. Ako niste znali, to se tako radi. Sada, da li bacit ću 100% Rage. Morao je da pipnem ovog. Aj si zrd. Kako bi je rekao? Aj si zrd. Fuck. Nisam trebao Rage. U stvari, pa dobro. Ajde, ups. Brate, on mi je malo previše skinuo, ali šta se radi? Znači, mnogo je dobro što je Clash dodao kao ovo za snimanje. Jer sada, inače, danas sam hteo, znači, mnogo sam votao za tim programom, ali niko da ga nađem. Pa me Miloš podsjetio na to. I, ajde, što ne. I da, pošto moj telefon, znači, nešto ne radi da se snima ono u Full HD-u, klipovi će da izlaze u 420, 480, koliko već, ne znam ni ja, nisam gledao. Nije ništa. To bi bilo to otprilike što sam imao da vam kažem. Evo samo da završim ovaj battle, verovatno će on da pobedi. Da, i da, htio sam da vam kažem, vi nam slobodno, sad ima malo kasno pa mi se spava, onako vi mi slobodno šaljite mogao profile sa nekim dobrim čestovima, da bi, ako želite, da bi ja mogao da ih otvorim. Evo, ovdje Miloš 100% pobeđuje, koji je on Sava. Evo vište, ovo je bio good game.
Ovo je GG za njega. Idemo jednu raketu. Znak predaje i rage. Da, inače rage. Ako bacite rage i gore raketu, sve je isto bukvalno. Raketa i sve što leti ne može da se rage-a. Zapamtite, evo. Taman je on bacio logiju, vi. Znači, to je to. Ovdje me je Miša. Ezovo. Inače, to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali ovo i vidimo u sljedećem klipu. Doviđenja.